Gledajte N1 reportere, ja sam Tatjana Aleksić. Večeras razgovaramo o tome da li je baš za sve odluka o bojkotu konačna, kao i da li je to što je medijska strategija konačno usvojena znači i konačno povlačenje države iz medija. Da li će tek usvojenu deklaraciju o bojkotu izbora baš svi poštovati? Svi pojedinci koji su deo Saveza za Srbiju će bojkotovati sve parlamentarne, pokrajinske i lokalne izbore. Da li ima onih koji bi izbore samo delimično bojkotovali, koji su njihovi razlozi, razgovaram sa reporterkom N1 Eminom Kovačević. Usvojena je nova medijska strategija koja predviđa da država mora da izađe iz vlasništva medija. Koliko dugo se čekalo na taj dokument, koji su mediji u kojima država ima udeo i šta poručuju stručnjaci, razgovaram sa reporterkom N1 Majom Đurić. U subotu je opozicija koja je odlučila da ne izađe na izbore krenula u kampanju bojkota. I nije dugo trebalo da se pojave prve pukotine u toj odluci. Već sredinom nedelje sa lokala stižu glasovi da bi možda trebalo još malo razmisliti. Idemo u bojkot za slobodne izbore, u bojkot za ljude, u bojkot za dobar život, u bojkot za Srbiju. Živela Srbija! Hvala, Janko. A sada vas molim da se o ovoj deklaraciji izjasnimo. Svi imate ove bele papire na svojim sedištima. Ko je za? Ima li protiv? Uzdržanih? Nema. Objavljujem da je srpska opozicija jednoglasno usvojila deklaraciju o bojkotu. Ti vozdigni tvoju carsku glavu gore, da te opet pozna i zemlja i more. U subotu su bili sasvim sigurni, a u sredu već manje. Ko bi i zbog čega tražio još malo vremena za razmišljanje, razgovaram sa reporterkom N1 Emirom Kovačević. Emina, dobroveče. Dobroveče. Videli smo ovaj skup u subotu. Jednoglasno se tada su se svi izglasili za bojkot. Da li ta odluka još uvijek na snazi? Tanja, ta odluka jeste na snazi i kada sve ovo pogledamo, deluje da je sve prilično jednostavno i da nema više potrebe za dodatnim pitanjima, ali stvari nisu baš prilično jednostavne, s obzirom na to da članice Saveza za Srbiju ovu jednoglasnu odluku jednodušno podržavaju kada je u pitanju izlazak na parlamentarne izbore. Dakle, oni svi veruju da nema poštenih uslova za fair izbore na republičkom nivou, ali kada priča o bojkotu dođe do lokala, tu stvari malo izgledaju drugačije, pre svega u onim opštinama koje u ovom trenutku, da tako kažemo, drži opozicija koja je na republičkom nivou, dakle opozicija vlasti. Pre svega govorimo o Šapcu, Paraćinu i o Starom gradu. Dakle, pojavile su se spekulacije. To su te retke opštine gde opozicija još uvijek na vlasti. Tako je. Tu su se, dakle, pojavile spekulacije da bi možda predstavnici tamošnjih vlasti mogli da izađu na izbore. Te spekulacije donekle podgrijao i sam gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović, koji je rekao da će biti doneta dobra odluka. Dakle, time sugerišući da konačna odluka o tome da li će izaći na izbore u Šapcu još nije doneta. S druge strane, dakle, pokušali smo da proverimo kako stvari stoje sa jednim od lidera Saveza za Srbiju, Draganom Đilasom, koji tvrde da će svi pojedinci koji su članovi Saveza za Srbiju bojkotovati sve izbore, ali konkretno o Nebojši Zelenoviću i potencijalnom izlasku na izbore u Šapcu on nije želeo da govori, pa ni o sudbini svih onih koji se možda usprotive toj deklaraciji o bojkotu, ipak odluče da izbore na lokalu ne bojkotuju. Predlažem da čujemo šta su njih dvojica poručili. Savez za Srbiju bojkotuje sve izbore u Srbiji, i parlamentarne, i pokrajinske, i lokalne. I to je naš stav i mi taj stav nećemo menjati.
Ukoliko Zelenović bude učestvovao na izborima u Šapcu, znači radi to mimo odluka Saveza za Srbiju? Već sam odgovorio, vi sad možete još jedno pet puta isto pitanje i postavite s neke druge strane i ćete dobiti isti odgovor. Savez za Srbiju, sve članice Saveza za Srbiju, svi pojedinci koji su deo Saveza za Srbiju će bojkotovati sve parlamentarne, pokrajinske i lokalne izbore. Sigurno da će odluka biti dobra. Ne dobra, bit će odlična. Biće odlična zato što ćemo jako voditi računa o interesima građana Šapca s jedne strane i jako ćemo voditi računa da energija koja postoji kod građana na nivou Srbije se ni na koji način ne pokvari ili smanji. Ministar, kako smo došli do ove situacije? Koje razloge je Nebojša Zelenović izneo ili šta je on to rekao da bi se moglo ostaviti taj prostor da je on spreman da izađe na izbore? Dakle, ne samo Nebojša Zelenović, mogu se dakle čutiti glasovi koji zagovaraju zapravo tu tezu da bi na onim lokalnim izborima gde opozicija ima neke šanse da pobedi možda trebalo izaći. Jedan od razloga jeste da dakle, ljudi ukazuju zapravo na to da je situacija na republičkom nivou i na lokalnom bitno drugačija, dakle da nije potreban pristup mainstream medijima što opozicija navodi kao glavni problem da biste komunicirali sa biračima na lokalu, da tamo stvari stoje drugačije, da u opštinama na kojima je u ovom trenutku opozicija na vlasti, ima veću kontrolu nad samim izbornim procesom, da su možda manje mogućnosti zloupotrebe i manipulacije. Dakle, to su neki od razloga koji Nebojša Zelenović nije eksplicitno izgovorio, ali dakle, kada govori o tome da će uzeti u obzir interese građana Šapca, dakle, on negde razmišlja o tom, ajde kažemo, svojevrsnom pritisku koji dolazi iz tih lokalnih samouprava koje u ovom trenutku drže vlast. I ono što tu jeste bitno pomenuti da on, osim toga, govorio je o mogućem scenariju šta ako Šabac ili neki drugi grad koji u ovom trenutku u rukama opozicije bude prepušten vlasti Srpske napredne stranke. Evo kako on to plastično objasnio šta se dešava u Šabcu kasnije. Dobili smo informaciju da je na čelo Srpske napredne stranke u Šabcu, dakle njihovog odbora, postavljen Milan Ostojić Sandokan. Šef organizovane kriminalne grupe, ozloglašene grupe pod nazivom Šabačka grupa za koju svi u svetu pravosuđa vrlo dobro znaju. Njegov zadatak je ovde da plaši ljude, da u sistemu kapilarnih glasova koje je organizovala Srpska napredna stranka nijedan kapilarni glas ne umakne. Njegov zadatak je da uplaši pristojan svet i uplaši one uticajne ljude koji bi odlučili možda da se bave politikom. Tome služi Sandokan. Sandokan je od strane Srpske napredne stranke ovde postavljen kao jedno strašilo režima. Šapčani moraju da znaju kakva se opasnost nadvila nad ovim gradom. Šapčani moraju da znaju da je plan naprednjaka da Sandokan preuzme grad. Mina, čuli smo što kaže Nebojša Zelenović, on ostavlja tu neku mogućnost, taj neki prostor za, kako je rekao, najbolju moguću odluku. Pre toga smo čuli Dragana Đilasa koji je decidan i kaže svi koji su u savezu, oni će bojkotovati izbore. Da li takve poruke zbunjuju građane? Unose jednu vrstu konfuzije. Sad, koliko zbunjuju birače, teško je proceniti u ovom trenutku, ali definitivno unose neku vrstu novih podela u tom opozicionom biračkom telu koje, dakle, se sada deli na one koji su za to da se izbori u Šapcu i Paraćinu ne bojkotuju i one koji zagovaraju tu tezu da ih treba bojkotovati svugde. Dakle, negde postoje sada dve struje mišljenja. Jedna je ona koja veruje da je zapravo vrlo teško opoziciju u ovom trenutku da objasni svojim biračima takvu odluku da na republičkom nivou bojkotujete izbore, a da onda pozivate svoje birače da u pojedinim mestima u Srbiji na lokalu izađu i glasaju. Da, i kako bi uopšte izgledala ta kampanja? Ta kampanja bojkota. Sad izađite, pa onda posle nemojte, da. Tako je. Dakle, jedan od tih ljudi jeste i Bojan Klačar iz CESID-a koji veruje da bi to bila prilično zbunjujuća odluka za opozicione birače i da bi opozicija imala problem, dakle, da vodi kampanju bojkota, a da s jedne strane, dakle, u pojedinim mestima poziva svoje birače da glasaju i da bi i vlast dobila neki način oružje da napada opoziciju i da kaže pa vi ne izlazite na izbore tamo gde znate da ne možete da osvojite vlast. S druge strane, postoje oni koji veruju, dakle, da prepuštanje tih nekih opozicionih mesta bez ikakve borbe bi možda bilo loše i da ukoliko lokalni političari procenjuju da u pojedinim mestima mogu da zadrže vlast, da to ne bi trebalo uzimati za zlo opoziciju u ovom trenutku i da bi možda birači mogli takvu odluku opozicije da razumeju. Dakle, to su neke dve struje koje u ovom trenutku postoje. O tim mogućim scenarima i kako stvari gledaju sa strane, danas su govorili neki od sagovornika N1, pa da ih čujemo. Mislim da
Savez za Srbiju treba da pusti ljude na lokalu, da ako procene da treba da izađu, imaju uslove, imaju šanse za pobedu, da izađu. Ja mislim da ništa Šabac ne bi, Savez za Srbiju ne bi izgubio ako bi Zelenović izašao na izbore u Šapcu i zadržao vlast u Šapcu. Ništa slično, nešto slično moglo bi da se dogodi u Paraćinu, već za Stari grad nisam siguran. Mislim da će birači imati razumevanja za nekakve izlete ili izuzetke na lokalu ili u onim opštinama gde opozicija ima šanse, kao što su vjerojatno neke beogradske opštine. Tako da u tom kontekstu mislim da je za Savez za Srbiju važnije da se fokusira na promociju bojkota među svojim biračima, manje na disciplinu u svojim redovima. Da, Emine, može se reći da su te prve konfuzije počele zapravo sa odlukom pokreta 1 od 5 miliona da izađe na izbore. Oni su inače bili jedni od najvećih zagovornika bojkota. Tako je, mogli bi se reći da su napravili neku prvu pukotinu na tom delu opozicije koji je bio za bojkot. Osim toga, kada su saopštili svoju odluku da idu na izbore, oni su, dakle upravo su članice tog pokreta prve nagovestile da se i neke od stranaka koje su formalno u bojkotu pripremaju za izlazak na lokalne izbore, ali moglo bi se reći da su ovih dana unijeli još jednu konfuziju svojim nastupom u jednoj televizijskoj emisiji u koju su doneli fasciklu Stranke slobode i pravde. Mnogo se spekulisalo kakva je poruka time poslata. Članice tog pokreta su na Facebooku napisali da su donele fasciklu zbog svih onih koji ih optužuju da su Đilasovi, da su otišli na televiziju prva zbog svih onih koji ih optužuju da su Vučićevi, a da su oni samo svoji. A evo kako im na sve to danas odgovara lider stranke čiju su fasciklu nosile. Ovo je fascikla SSP-a koji sam namjerno doneo na ovu preskonferenciju, pošto vidim da neki nose naše fascikle, nemaju veze s nama, isto tako namjerno. Hvala vam još jednom. Da, eto i dok se je opozicija napravila temu i od fascikle, oni koji izlaze na izbore već prave prve dogovore, nekako se grupišu. Tako je, svi se grupišu. Dakle, i ovi koji su za bojkot, ali oni koji nisu proglasili bojkot i očigledno imaju nameru da na izborima učestvuju. Danas je formiran takozvani evropski blok. Dakle, formirale su ga stranke koje čine Vojvođanski front. Dakle, tu zapravo glavnu ulogu ima Liga socijaldemokrata Vojvodine, Nenada Čanka, nekoliko manjinskih stranaka koje su okupljene u taj front, zatim Stranka moderne Srbije Tatjane Macure, Građanski demokratski forum koji je nastao iz Pokreta slobodnih građana i Pokret građana Slobodno Pančevo. Dakle, oni kažu da su zapravo taj blok napravili ne da bi se borili za izborni cenzus i ulazak u Skupštinu, nego da bi se borili za evropske vrednosti i ubrzanje evropskih integracija. I evo što poručuju neki od lidera koji su se danas udružili. Ovaj mali naš doprinos ideje Evrope u Srbiji i Srbije u Evropi, verujem da će biti seme iz koga će iznići moćna evropska danas opozicija, sutra vladajuća struktura koja će Srbiju povesti jedinim mogućim mir, putem koji obećava mir, stabilnost i normalan život. Verujem da je vaše pitanje vezano za to koliko mislimo da će glasača glasati za jednu ovakvu grupaciju. A ja bih vam odgovorio jednim drugim pitanjem. Zar vi stvarno mislite da smo mi tu da jurimo glasače ili da se borimo za vrednostni sistem? Ja preverujem da je u pitanju borba za vrednostni sistem. Ali ono što mi vidimo je da na jednom delu političke scene koje karakterišu umerene politike, politike dijaloga, tolerancije, Srbije na zapadu, evropskih integracija i svega onoga što je zapad i učinilo najlepšim delom planete Zemlje, postoji jedan veliki manjak i prostor koji je bukvalno ostao prazan. Mi smatramo da je potrebno dati novu energiju kako Srbiji na zapadu, tako i jednom normalnom političkom sistemu u Srbiji i mislimo da bi bilo poželjno da se sve stranke koje dele slično uverenja na ovim izborima udruže na jednu listu. Da, evo Emine, vidjeli smo već se stranke grupišu, prave se koalicije. Koliko sutra u Skupštini Srbije na dnevnom redu je izmene zakona o izboru narodnih poslanika i zvanično će se smanjiti cenzus sa 5% na 3%. I biti olakšan posao svim onima koji imaju nameru da trče tu trku za mesta u Skupštini Srbije. Dakle, te izmene zakona inicirali je Srpska napredna stranka i dakle iz vlasti uveravaju da je njihova namera da
kako je rekao i predsednik te stranke i predsednik Srbije Aleksandar Vučić, vrate život u parlament, da parlament da bolju sliku političkih prilika u Srbiji. S druge strane, onaj deo opozicije koji na izborima ne namerava da učestvuje, veruje da upravo njihova namera da uđu u bojkot dovela do snižavanja ovog cenzusa, koji će se verovatno dakle dogoditi, da bi vlast zapravo napravila neku šareniju sliku parlamenta, dakle da u Skupštini ne bi sedeli samo naprednjaci i socijalisti. Dakle, ta debata će svakako sutra početi u Skupštini Srbije, ali evidentno, dakle, svim onima koji prave, bilo da je u pitanju Evropski blok ili neki drugi koji će učestvovati na izborima, posao će biti lakši. Da, neke procene govore da će biti možda ispod 90.000 glasova potrebno za ulazak u parlament. Sutra, izuzetno buren dan, dolazi nekoliko evropskih zvaničnika, naročito onih koji su pratili nekako kako se razvija politička situacija u Srbiji i da li će se biti poboljšanje izbornih uslova. Tako je, da sutra u Beograd dolaze svi oni koji se u ovom trenutku sa različitih pozicija u Evropskoj uniji bave Srbijom. Dakle, prvi put u Srbiji će biti novi komesar za proširenje Oliver Varhej, ali dolaze i Tanja Fajon i Vladimir Bilčik, predstavnici iz Evropskog parlamenta koji su učestvovali u tom međustranačkom dijalogu i dakle pokušavali na neki način da dovedu vlast i opoziciju za isti sto i da naprave neku vrstu dogovora o poboljšanju izbornih uslova. Oni dolaze dakle u Beograd posle promene metodologije Evropske unije o pregovaranju sa novim, odnosno sa potencijalnim zemljama članicama, ali ono što jeste takođe važno je da će razmotriti i kako se primenjuju one stvari na koje se vlast obavezala tokom tog međustranačkog dijaloga. Najpre će razgovarati sa predsednikom Srbije, potom idu u parlament gde će se sastati sa predsednicom Skupštine, ali i sa predstavnicima onih stranaka koje su učestvovale u tom dijalogu, kako bi videli dakle kakvi su rezultati sada mesec dana kasnije. Ono što se takođe očekuje da se sastanu i sa predstavnicima stranaka koje su proglasile bojkot, dakle sa predstavnicima Saveza za Srbiju i Pokreta slobodnih građana. Posle toga će dakle održati i konferenciju za medije, pa ćemo videti šta su njihovi zaključci. Zanimljivo je dakle da dolaze u Beograd upravo u danu kada parlament počinje raspravu o cenzusu. I da, Tanja Fajon i Bilčik su izneli neke rezerve. Izrazili su da zabrinuto zbog takve odluke. Da, razlog je dakle što se izborni uslovi menjaju neposredno pre izbora, dakle postavljaju pitanje koliko je to fair. S jedne strane, s druge strane, oni tvrde da smanjenje izbornog cenzusa nije bila tema tokom tog međustranačkog dijaloga. Dakle, postavljaju pitanje otkud je ta ideja odjednom. Očigledno je dakle, da se Srpska napredna stranka posle tog dijaloga dosetila kako bi mogla da olakša opoziciji život, bar onoj koja želi na izbore. Da. Hvala ti mnogo, Emine, na ovoj analizi. Mi ćemo već koliko sutra vidjeti kakve su poruke razmenili predsjednik Srbije i evropski parlamentarci. A vi ostanite sa nama do kraja, jer nakon kratke pauze razgovaramo o tome da li je stvarno došao kraj državnom vlasništvu u medijima. Gledate N1 reportere. Nakon više pokušaja, nova medijska strategija je konačno usvojena. Taj dokument, između ostalog, predviđa da država u potpunosti izađe iz vlasništva u medijima. Da li će to stvarno biti tako, razgovaram sa reporterkom N1 Majom Đurić. Majo, dobroveče. Evo, konačno smo dobili medijsku strategiju. Pa sad, koliko dugo, podsjeti nas, koliko dugo je trajalo usvajanje medijske strategije i šta su sve bili problemi? Tanja, put do medijske strategije nije bio ni kratak, a nije bio ni lak. Ovo je praktično drugi pokušaj da se usaglase stavovi svih strana i da se oni uobliče u jedan ovakav, kako bismo rekli, strateški dokument koji predstavlja zapravo medijsku strategiju. Prvi pokušaj je bio još 2017. godine kada je Ministarstvo kulture i informisanja oformilo radnu grupu koja bi trebalo da se bavi izradom medijske strategije. Međutim, taj pokušaj je prošao, da tako kažemo, neslavno, budući da je došlo do razmimoilaženja stavova i da su članovi te radne grupe, predstavnici različitih medijskih udruženja, novinarskih udruženja, udruženja novinara Srbije, nezavisnog udruženja novinara Srbije, nezavisnog društva novinara Vojvodine, ANEMA, Lokal Presa i tako dalje, napustili tu radnu grupu, budući da oni nisu bili zadovoljni kako ta radna grupa radi i kako teče izrada te medijske strategije. Oni su tada objasnili da ne žele da budu, kako su rekli, ukras u tom čitavom procesu. Međutim, uprkos tim problemima koji su se već tada javljali, neki prvi nacrt medijske strategije
strategije napravljen je u martu 2018. godine, ali ni tada nije prošlo bez većih problema, budući da su ponovo članovi radne grupe, pre svega predstavnici Udruženja novinara Srbije, ali i medijske koalicije, napustili radnu grupu zbog, kako su tada rekli, mizoginih izjava državnog sekretara u Ministarstvu kulture i informisanja Aleksandra Gajovića, da žene nemaju mesta u politici. Opet, kažem, nije proteklo sve bez većih problema, budući da je došlo do većeg obrta vrlo brzo, kada je stopirana izrada medijske strategije i kada su se konsultovali... U tom trenutku je bila i savjetnica predsjednika Srbije, Suzana Vasiljević, i mnogi su zamjerali šta ona, u kom svojstvu... Tako nije bilo jasno koja je njena uloga u čitavom tom procesu. I stopirana je izrada medijske strategije nakon konsultacija predsjednika Srbije Aleksandra Vučića sa premijerkom Anom Brnabić. Ona tada preuzima na neki način ulogu da vodi priču sa strane države u toj izradi medijske strategije i tako dalje. Dakle, tu je bilo raznih obrta do toga da su usaglasili nekako stavove sve strane i da je napravljen neki nacrt medijske strategije. Međutim, onda je poslat u Briselu u Evropsku komisiju nacrt medijske strategije sa nekim izmenama za koje nisu medijska udruženja bila obaveštena, nisu bili konsultovani, bili su prilično iznenađeni takvim postupkom vlade Srbije, i evo, uprko svim tim problemima koji su trajali 3 godine, 30. januara, evo, 2020. godine na vladi Srbije, na sednici vlade Srbije, usvojena medijska strategija za period od 2020. do 2025. I sad, koje su te važne tačke iz te medijske strategije? Jedna je ova koju smo čuli u najavi, a to je da bi sada država konačno trebala da se odrekne dijela vlasništva u medijima. Upravo tako. Strategija jeste nova, ali taj princip ostao je stari, već je dobro poznati medijskim ekspertima i udruženjima, a i javnosti u Srbiji, da država ne bi trebalo da ima ikakav udeo u vlasništvu, u vlasničkoj strukturi medija. Dakle, taj princip je ostao isti i to je važan deo te strategije, koju ja, moram da kažem, nisam videla, budući da na sajtu vlade Srbije još uvijek nije objavljen taj dokument. Objavljena je samo vest da je na vladi, na sednici vlade Srbije, usvojena medijska strategija. Dakle, na osnovu onoga što sam mogla da čujem od predstavnika udruženja i udruženja novinara Srbije i nezavisnog udruženja novinara Srbije, to je, dakle, važan deo medijske strategije. I tu se kaže da jasno i nedvosmisleno država mora da uradi ono što je već odavno obećala, a to je da izađe iz vlasničke strukture, pre svega novinske agencije Tanjug, ali i dnevnog lista Politika. Kada je reč o Tanjug, dakle, još 2015. godine je doneta uredba vlade da ta agencija prestaje da postoji, budući da su bila sprovedena 2 pokušaja prodaje privatizacije Tanjuga, i nakon što to nije uspelo, država je rekla da će Tanjug prestati sa radom 31. oktobra 2015. godine, da će biti obrisana iz Agencije za privredne registre. Međutim, to tada nije učinjeno. Bilo je čak i onako sporenje na tadašnjoj sednici vlade. Mi smo izveštavali o tome između tadašnje ministra kulture Ivana Tasovca i tada je bio premijer Aleksandar Vučić, ko je kriv za to što se Tanjug gasi, ko je kriv za to što nije uspela privatizacija. Ali evo, do dana današnjeg je Tanjug upisan u Agenciju za privredne registre kao javno preduzeće, novinska agencija Tanjug u 100% vlasništvu države. Vrlo je slična situacija i sa Politikom, nešto ćemo kasnije da analiziramo vlasničku strukturu, ali evo da poslušamo šta kažu u nezavisnom udruženju novinara Srbije, šta medijska strategija predviđa. Novom medijskom strategijom je predviđeno da država, bukvalno piše, smanji na nulu svoj udeo u vlasništvu u privrednim društvima koji su osnivači medija, što podrazumeva da izađe iz vlasništva i iz Politike, da se Tanjug briše iz registra, znači tamo piše, čini mi se, hitno podnošenje zahteva za brisanje Tanjuga iz registra medija, da se napravi novi plan privatizacije u onim medijima kod kojih je poništena privatizacija, takav je primjer recimo sa RTV Kragujevcem. Znači da se u tom delu potpuno izađe iz vlasništva. To predviđa strategija, međutim, s druge strane, imamo situaciju da država kroz Telekom i kroz ovo omasovljavanje mreža operatora koje je Telekom kupio u poslednjih 2-3 godine, opet ulazi u vlasništvo zato što osniva svoje kanale informativne i neke druge kanale koje imaju neku drugu vrstu sadržaja. Da, kada smo već čuli da se pominje Telekom, kakva je tu situacija? Ono što za sada pouzdano znamo, to je da je on vlasnik jednog sportskog kanala, to je Arena, iako čujemo u najavi da pripremaju još neki.
Da, upravo tako, mada je to na neki način drugi par rukava. Kao što smo rekli, država ne treba da ima bilo kakav udeo u vlasničkoj strukturi medija, pa je onda upitno i kako je moguće da država posredno ili neposredno ima sada svoje kanale. Ovde je problem što, kako su mi objasnili u pojedinim udruženjima, prema određenim medijskim zakonima kablovski operatori mogu da imaju medijske sadržaje, ali ovde je problem što je u pitanju državni kablovski operator, dakle državno preduzeće Telekom Srbija, i onda je to za medijske stručnike vrlo sporno. Evo, u ovom slučaju imaju sportski kanal Arena Sport, ali to ne znači da će se na tome zadržati ili da se to neće širiti. I oni kažu da je to apsolutno nedopustivo da država može da ima svoje kanale upravo preko Telekoma Srbije, koje je, opet kažem, u državnom vlasništvu. Oni naravno vide to kao sporno zato što je s jedne strane država se deklarativno obavezala da će izaći iz vlasničke strukture u medijima, drugim medijima, a na ovaj način krši sopstvene zakone. Pa evo, možemo da čujemo šta je direktor Telekoma o tome. Da, možemo da vidimo. Dakle, ovo je deo konferencije koja je održana 26. januara. Da, bilo mu je postavljeno ovo isto pitanje. Tako je, gde on objašnjava da li on vidi kao sporno ili ne to što je Arena Sport u vlasništvu Telekoma Srbije. Ja vas sad pitam, ko je većinski vlasnik televizije Arena Sport? Ja ne znam da li je to tako tema ove konferencije. Pa, ja ću kratko da odgovorim. Telekom Srbije je većinski vlasnik. To može da se vidi iz APR-a. Ali to nije... Srbije? Ko je većinski vlasnik Telekoma Srbije? Akcija? Država? Mi smo akcionarsko društvo i poslujemo u skladu sa zakonom o privrednim društvima, a ne u skladu sa zakonom o javnim preduzećima. Ozbiljna i velika razlika. Ko hoće da razume, mora bi da... Što hoćete da kažete da može država na taj način da bude vlasnik medija? To je, što se tiče vlasništva nad medijima, mi imamo uredno registrovane kanale u Republičkoj agenciji za elektronske medije. Sad moram reći, za razliku od vašeg vlasnika, nije vama upućeno, vi ste zaposleni, za razliku od vašeg vlasnika koju kompletnu produkciju drži u Srbiji, a navodno vodi svoje kanale kao prekogranične kanale i ne plaća udruženjima zaštitu autorskih prava. Može da bude vlasnik nekih kanala i to je zakonito. To je li tako u skladu sa zakonom o javnom informisanju? Jeste sigurni? Siguran. Dobro, eto, čuli smo što kažu iz Telekoma. Malo čas si govorila o Tanjugu. Kakva je situacija kada je u pitanju dnevni list Politika i takođe? Pa sa dnevnim listom Politika je vrlo slična situacija, budući da je u ovom trenutku Politika u vlasništu 50% East Media grupe koja je iz Moskve, i tu su predstavnici udruženja podsjetili da je to bila jedna netransparentna privatizacija tih 50%. Dakle, 50% je u vlasništu majke firme, odnosno Politike AD, i upravo je tu koncentracija države, zapravo je tu taj sporni deo. Predstavnici udruženja kažu da je za tih 50% Politike je vlasništva Politike, mora da se izađe na tržište i da to mora da se privatizuje, da se proda i da država mora da izađe iz vlasništva u Politici. Ali oni kažu da gotovo da nema u Evropi primjera da u dnevnom nekom listu kao što je Politika država ima uplita, i smatraju naravno da je to vrlo sporno. Očekuju da država uradi ono kao što su rekli i za Tanjug, ono što se davno obavezala da izađe iz vlasništva, pa makar evo i u ovom slučaju iz Politike, ali evo i iz Tanjuga. Država je vlasnik žiga Tanjug i ona može da raspolaže žigom kao brendom i da ga proda nekom ko je zainteresovan za taj žig. Da li je taj neko ko bi kupio taj žig zainteresovan i za ljude koji rade u Tanjugu, pretpostavljam da, ali bi to bilo novo pravno lice koje bi moglo da zadrži ime agencije ukoliko se država odluči za jednu takvu transakciju, ukoliko bude zainteresovanih za takav posao. To je ono što ja mislim da sledi. To je sasvim moja procena. Za to nemam nikakva uverljiva saznanja. Šta se dešava sa Politikom? Politika je 50% u vlasništvu East Media grupe iz Moskve. Dakle, to je ona netransparentna privatizacija koja se desila, ali 50% je u vlasništvu majke firme Politika AD. Taj deo kapitala treba da bude prodat i onda bi Politika bila u 100% privatnom vlasništvu. Međutim, Politika AD, majka firma, još uvek nije ušla u napred predviđeni projekat restrukturiranja, dakle UPPR, koji je
neophodan jer se ta kompanija nalazi u velikim gubicima. Ma, čuli smo šta kažu udruženja, a šta kažu stručnjaci, ljudi koji se bave medijima? Oni apsolutno pozdravljaju to što je u medijskoj strategiji ovo pitanje našlo svoje mesto, ali takođe podsećaju da je, kao što sam ja rekla na samom početku, medijska strategija jedan strateški dokument. Ono što sada sledi, kažu, jeste izrada tog akcionog plana i iz udruženja i ljudi koji su učestvovali u izradi ove medijske strategije kažu da sada sledi, dakle, 90 dana da se donesu novi zakoni koji bi zapravo trebalo dodatno da urede tu oblast, da ne bi samo se zasnivalo sve ovo na toj medijskoj strategiji koja nije pravno obavezuje akt. Oni zato kažu da je jako važno da se, dakle, u narodnom periodu dobro osmisliti zakoni koji će upotpuniti tu medijsku strategiju i kažu da, iako pozdravljaju, dakle, da država izađe iz vlasničke strukture u medijima, da to ne znači da ukoliko se, dakle, i Tanjug i politika istrgnu iz ruku države, da država, a pre svega mislim tu na politički uticaj, naravno i na ekonomski, ali pre svega na politički uticaj, da će tu stati sa tim političkim uticajima. Oni kažu da iskustvo, odnosno čitava medijska scena u Srbiji godinama vodi žustru borbu sa tim političkim pritiscima koji dolaze od strane države i da će država, eto, oni smatraju tako, naći na neki način, da li direktno ili indirektno, da li vidljivo ili manje vidljivo, da vrši i dalje pritisak na medije ovako, evo, ili kroz neki drugi vid. Treba da se povuče iz vlasništva u medijima, ali to nije ništa novo u ovoj strategiji. To je predvidela i prethodna strategija, pa taj posao država nije uradila do kraja. Dakle, što se tiče ovih medija u kojima država ima vlasništvo, naravno da mora da se povuče. Ni Tanjug, ni politika, ni delimično ne bi smeli da budu vlasništvo države. To je nonsens da se štampani mediji mogu da finansiraju iz države. To još postoji u Rusiji i nigde u Evropi više ne postoji. Što se Tanjuga tiče, on je imao tačan rok i period kad je trebalo da se privatizuje i kada su za njega objavljivani javni tenderi. To nije uspelo, nažalost. Ja ne kažem da je to dobro, ja ne kažem da je to sjajno. Tanjug je trebalo da postoji. Dakle, sada nova strategija predviđa takođe da Tanjug neće biti više državni, da će država se povuče i da neće da ga finansira, ali ja se bojim da to što se sada nagoveštava, da će on sada da se privatizuje, da to je jedna manipulacija i da država verovatno ima nameru da izabere najpovoljnijeg vlasnika koji će opet da radi u dosluhu sa državom, a to nije dobro. Dakle, Tanjug, nažalost, mora da se ugasi. Imamo, Majo, posle ovog trnovitog puta koje je prošla medijska strategija, konačno je usvojena, kada možemo očekivati njenu punu primjenu? Pa, dakle, ono što sada sledi jeste izrada tog akcionog plana. U narednih 90 dana će se raditi na tome, na izmenama zakona, ali predstavnici udruženja, dakle, članovi te radne grupe kažu da možda tajming nije baš najbolji, budući da, dakle, naredna tri meseca će se ući i u predizbornu kampanju, dakle, slede nam izbori. Kada izbori prođu, sledi formiranje vlade i tako dalje, dok se ti zakoni izglasaju i na vladi, posle dok se pošalju u Skupštinu Srbije, oni očekuju da, eto, neke konkretnije promjene dobijemo tek početkom naredne godine. Dakle, čeka nas još dosta vremena dok ova medijska strategija sa papira ne bude primenjena i u praksi. Da, znači još čekanje. Još čekanje. Da. Hvala ti, Majo, mnogo na ovoj analizi. A vi ste gledali N1 reporter. Sa novim temama gledajte nas već sutra. Do tada ostanite u N1.